Uoči hrišćanskih praznika Lazareve subote i vrbice, u Ivanjičkoj crkvi osveštani su kolači i vrbove grane, koje simbolišu palmine grane kojima su vernici pozdravljali Isusa na ulasku u Jerusalim. Starešina hrama Svetog cara Konstantina i carice Jelene, Siniša Radenković, iskoristio je priliku da se obrati narodu i pozvao ih na strpljenje i veru u ovim kriznim vremenima. Ova situacija je zatekla sve. Nema ni jedan deo društva da je ostao imun na svoje dešavanje. Tako da smo mi morali i ovaj praznik vrbice, danas smo osveštali vrbu, ona će biti od danas do srede u hramu, tako da svako ko bude u prilici od ponedeljka do srede, moći će da dođe da uzmu vrbicu. Trudimo se da nijedan detalj što se tiče vere pravoslavne, nijedan obredni deo da ne izostavimo, i što je jako bitno u svemu tome da nastavimo sa tim kontinuitetom. Službe će se odvijati u neko vreme koje budemo mogli da odvojimo. Bogosluženje će postojati, naravno, a držat ćemo se mere koje je prepisala Republika Srbija, lokalna samouprava, i na kraju ili na početku odluke koje su donete od strane Sinoda, Sabora i našeg episkopa, sa blagoslovom našeg naravno episkopa, pridržavat ćemo se tih mera. To su bogosluženja bez prisustva vernih. Želim još nešto kažem, bez obzira na to što verni neće biti prisutni tu, imaju svoje parohijske sveštenike. Upokojeni nisu fizički prisutni na službama, ali opet su deo zajednice jedne, tako da i ovaj moment nije kraj hrišćanstva, niti će da se sve prelomi, da više neće da postoji ni hrišćanstvo, niti blagodatnih darova, niti će da će se sve to promeniti. Ovo je moment ko zatekao je sve. Zamolio bi verne, imaju svoje sveštenike, neka im pošalju poruku, neka se čuju sa njim, neka zapišu, neka dostave imena svojih i živih i svojih upokojenih, krštenih, naravno, da bi mogli na službama da ih pomenemo. Ne odustajemo od zajednice sa vernima. Ne mogu sad da isteram ljudi iz crkve čitavog života i zovemo da dođe i sad kažem, više nemojte da budete ovde. Ne, pozivamo da budu na umni način prisutni ovde. Znači, kad čujemo zvono, prekrstimo, zastanemo na sekund, uveče, zamolio bi isto ljude, probajte jednom, ne mora da bude moja neka preporuka, ali probajte samo jednom, sa svojim ukućenima, stanite svi zajedno uveče na molitvu. 2 minuta. I vidit ćete koliko će sve to drugačije da funkcioniše. Upalite kandilo u svojoj kući, zapalite tamjan, okaljite svoju kuću, neka svaka kuća postane crkva u malom. Neka svaka porodica bude crkva u malom. To je duh zajednice, jako bitan. I ovim vremenima jako je bitno sačuvati to jedinstvo crkve. Sačuvati jedinstvo u samom sistemu. Sačuvati ljude oko sebe. Sad se ne traži da budemo junaci, da uzmemo pušku i da se borimo. Sad se traži da se borimo na jedan drugi način, da postanemo odgovorni. Znači, očinski da se odnosimo prema drugome, da poštedimo drugog iz naše okoline. Sve će ovo, naravno, da prođe, ništa ovo neće da bude do veka. Bitno je da iz svega ovoga izađemo kao kvalitetniji, da sagledamo svoje slabosti, da vidimo koliko nam šta u životu nedostaje, pa da vidimo da možemo i kasnije to da cenimo. Sad nam treba i crkva, sad nam treba i naš bližnji, sad i komšija nam neki put znači, pa bi popili kafu sa njim. I gledamo kada ovo prođe, zapamtite gde ste stali i počnete da živite. Otac Siniša Radenković osvrnuo se na uskršnji post i svetu tajnu pričešća. Post je nezavisan od pričešća. Znači, vi postite dokle god bude to moglo. Kad bude dozvoljeno, znači da ne primimo sad ni ovaj problem i sveštenstvu i crkvi, i zaista nam ne treba nikakav da neko upire prstom i u verne i u crkvu i celo društvo. Ponašamo se onako koliko možemo odgovorno. Kad bude prvi put prilika da se masovnije pričešuje, verovatno će vladika blagosloviti za sada. Ono što možemo da kažemo, da naravno u toku službi sve ovo što se dešavalo, pričešivanje se obavljalo potpuno u skladu sa preporukama Sinoda, Sabora i blagoslovom našeg episkopa. Tako da nismo odstupali sa
bukvalno ni jedan zarez od onoga što su rekli. Tako da i za ubuduće, samo jako je bitno da nema tih nekih ličnih istupanja iz čitavog tog sabornog mišljenja. Svako ima pravo naravno na svoju kritiku, na mišljenje, na sve to, ali jako bitno da shvatimo i da pored toga što imamo svoje mišljenje, moramo budemo i odgovorni za nešto. Tako da bit ćemo blagovremeno samo tome obavešteni. I što se tiče pričešća za Vaskrs, možda neće biti za Vaskrs prvi dan, drugi dan, ali ćemo verovatno sledeće nedelje ili one tamo. Zato vam kažem, tu gde smo stali, nastavljamo dalje kad prođe. I to sa jednom potpuno drugačijom, ja se nadam, energijom. Ivanjička crkva drži se odluka sinoda i blagoslova episkopa Žičkog, ali prati i uputstva lokalne samouprave. Hram je za vernike otvoren svakog radnog dana od 8 do 15 časova.